šta ne može da. 1, 2, 3. 1, 2, 1. Što ti vrei? 1, 2. 1, taraba. Gdje je tarabe? Ajde, bre. Što ti vrei? Nema tarabe. Ajde, da mi se pomogne, da vam sipam, bre, ej. A to? Ne, bre, nisi stisno, bre, tako. Ajde nek da vas slikam jednu. Ne može da ti Ajde, jednu nek. Ajde, nema se baviti. Pa sada na što piće. Klik, klik. Milovanje. Ajde. Kaže. Neću piti. Ajde, važiš piti. Ajde. Jer ću podigao nek. Ajde. Ajmo. Ajmo. Nemoj da sereš. Smiri se, znači nemoj to do da kraja. tamo i paniku bez Do vrta. kraja. Ti si normalan. To je to, to je. Garat, Nemoj. ti kasniš bre. Nametite se da vas slikam. 29 dinara čak ima zida. Ajde sad. Tako, tako. Ajde. Dosta, da ne prekineš. Dobro, ajde. Ajde, slikaj bre. O, snima te. Duno ćeš otišu